Dobar dan, dragi moji ljudi. Dobrodošli na kanal Kodovi duše, sa vama vaš dragi Dimi Merlin. Želim najprije da vam se zahvalim svima za jako divne utiske. Ukoliko čujete, ovo je sada neko buši gore na spratu i ja sam uporno pokušavao da snimam ovaj video, ali možda je ovaj zvuk baš nekome potreban kao poruka trenutno. Uglavnom, vratimo se sada na zahvalnost vama na svemu što pružate, na otvorenosti da čujete poruke, na deljenju mojih videa, na feedbacku, na vašim reakcijama. Zaista mi je puno srce kada sve to vidim. I inače, vidjeli ste verovatno moju objavu, prešli smo 1000 pratilaca, tako da ono, idemo dalje zajedničkim snagama, da istražujemo naše dubine, da vidimo zapravo šta sve to postoji u nama, što mi možemo na neki način da sagledamo kroz karte i što možemo da, eto, što može da nam pomogne da promenimo malo percepciju i da se jednostavno bolje upoznamo sa sobom i sa nekim delovima sebe koje smo možda zanemarili, zapustili, ostavili negdje u nekom ćošku. Shodno tome, danas radimo jednu temu koja će se jednostavno zvati život kao umetnost. Zašto se tako zove? Zato što ćemo istraživati zapravo više te naše kreativne impulse. Istraživat ćemo šta to nas kreativno pokreće, šta je naše zašto, šta nam je motivacija u životu, gdje mi blokiramo svoje kreativne impulse, na koje načine ih možemo više istražiti. I tako, to će uglavnom biti neke od stavke koje ćemo istražiti kroz ovo čitanje. Pušenje se nastavlja, ne znam da li vi to čujete na videu. U svakom slučaju, ne odustajemo, idemo napred. Kao i uvek, radit ćemo i ovo čitanje u tri grupe. I ja sam spremio ove tri knjižice od mojih špilova koje koristim između ostalog danas. Ovo će biti prva grupa, The Sacred Creator's Oracle. Znači, to je knjižica od špila. Sacred Creator's Oracle. Znači, to je prva grupa. Grupa broj 2 bi bio ovaj The Light Seer's Tarot špil, koji je ovako, ima ove predivne boje, plave nijanse. Vi izaberite šta vas privlači. To je druga grupa. I treća grupa je moj najdraži i omiljeni The Rose Oracle sa simbolom ruže i sa ovim predivnim pastelnim bojama. Tako da vi možete polako da osjetite unutar sebe koja vas je od ovih grupa najviše privukla. Naravno, možete staviti pauzu, možete osluškivati, možete izmeditirati, možete pisati, možete zatvoriti oči, vizualizovati što god rezonuje sa vama i na taj način izabrati grupu. A mi ćemo naravno nastaviti i početi sa prvom grupom. Kao što sam rekao, prva grupa jeste ovaj predivni Sacred Creator's Oracle. Znači, vi koji ste izabrali ovu grupu, spremite se polako da vidimo šta je to vaše zašto, odnosno vaša neka motivacija i ono što vas pokreće da istražujete svoju kreativnost. Izašla nam je jedna jako interesantna karta na ovo pitanje koja kaže release the petals, znači otpusti latice. Što nam to znači? Znate da cvet u prirodi kada cveta, latice njegove počnu vremenom da se gube na sjaju, ajde da tako kažemo, prosto precvetaju i počnu da venu, i onda cvet mora da otpusti te latice da bi jednostavno kada dođe nova sezona mogao da dozvoli novim svežim divnim laticama da procvetaju i da donose svežinu, svežu energiju u njegovo postojanje. I vi negde i nalazite vaše veliko zašto i jeste, vaša inspiracija jeste u situacijama koje ste prolazili, znači životne situacije, da li je to neko promenjeno stanje organizma, neka pod znacima navoda bolest, da li je to neki odnos. Uglavnom, sve nešto što ste vi morali da otpustite na neki način
vama je bilo inspiracija jer vam je to poslužilo kao lekcija koja vam je dala gorivo, dala vam je taj nagon da idete dalje i da se prosto na nove načine transformišete, da samim tim iskustvima doživljavali ste na neki način smrt. Više je to smrt ega, onako u metaforičkom smislu, nego što je to fizička smrt. Znači, smrt nam i jeste transformacija i posle te transformacije doživljavali ste jako veliki preporod. Znači, kao da ste se osjećali da sloj po sloj spada sa vas i kako ste kroz ta iskustva, kroz te odnose, kroz te procese, kakvi god da su oni bili za vas, kako ste kroz njih prolazili, bukvalno ste otpuštali sloj po sloj. I to je ono što je vama inspiracija. Znači, vi nastojite da svojim kreativnim radom zapravo uzmete sve te latice i ovako ih raspete. Pogledajte kako ova žena to radi. Znači, kao da raspete te latice i da ih se prosto, da pokažete svetu, da može da cveta. Da je vi ste procvetali kroz svoje procese i kada ste prošli kroz njih i da može i svet, odnosno svi ljudi drugi, da mogu da cvetaju na taj način. Ovde isto šta vas jako potiče, šta vas podstiče da zapravo istražujete svoju kreativnost i da kreirate kao, jel te, taj ultimativni čin, jeste zapravo činjenica da nekad u životu mora se stvoriti prostora za novo. To je opet ovo što smo rekli za latice. Ali hoću reći da mi kao ljudi nekad se identifikujemo i vežemo za određene stvari, za određene ljude, za određene odnose. I onda vrlo često previdimo taj moment kada smo se nečega prezasitili, kada je nečemu prosto kraj. Ništa na ovom svetu nije večno, sve ima svoj početak i svoj kraj. Ali ako se identifikujemo sa tim, onda nam to baš otežava taj moment kada osetimo da je vreme da idemo dalje. Mi kao duša, kao kreativni jedan duh, vrlo često znamo kada idemo dalje. E, vi ste kroz ove procese to učili i to je isto jedna od vaših inspiracija. Znači, učiti ljude da osluškuju sebe kada zapravo je njihovo vreme da odu od nečega što im više ne služi. Eto, to je vaše veliko zašto. Da vidimo, sada nas malo zanima kako vi zapravo dovodite umetnost u svoj život, na koji način. Ovde vidim ljude koji su slikari, ljude koji su zapravo, ne moraju nužno da budu slikari, ali to su one osobe koje toliko uživaju u svom kreativnom procesu, znači da bukvalno stojite ispred ogledala i gledate sebe kako slikate. Ovo sada ne mislim u onom nekom narcisoidnom smislu, kao da se divite sebi, nego vam je prezanimljivo da prosto vidite sebe dok to radite, da vidite sjaj u svojim očima, da vidite koliko je lepo zapravo biti vi u tom trenutku kada ta kreativna energija protiče kroz vas. Vaša umetnost jeste, dok to radite, dok slikate, eto, nešto mi uporno dolaze slikari, hajde da se onda fokusiramo na te slikare u ovoj grupi. Vi dok slikate, vi na vrlo suptilan način, samo vama znan koji ste naučili, vi bukvalno pretvarate neke svoje anksioznosti, neke tegobe, neke unutrašnje frustracije i one sitne impulse koji onako bockaju nas i neprijatni su nam dok živimo život kako bismo mi možda želeli. I ti neprijatni impulsi se bukvalno transformišu kroz ovo slikanje. Jer vi kada slikate, kada radite to što radite, kada kreirate, u tom momentu nema prostora sumnji, nema prostora strahu, to je potpuno prepuštanje. Znači, samo teče kroz vas, bukvalno teče kreativnost i tako se na taj način prosto transformiše sav taj unutrašnji emocionalni naboj, sva ta energija koja je onako potisnuta, koja želi da izađe na površinu, izlazi kroz vaše kreacije. I tu vi učite, u tom meditativnom procesu, vi zapravo učite da se sprijateljite sa tim osjećajima, da ih priznate, ok, tu su, i da ih onda na način koji vama dođe u tom trenutku iskanališete na platno, iskanališete kroz boje. To je vaš ultimativni čin komunikacije. Ono što još ovde vidim jeste da dosta kroz svoju umetnost oslobađate se i tih strahova
i otvarate svoj grleni centar. Ja bih rekao da zapravo vaša dela, vaša kreacija su bukvalno ogledalo, naravno, onoga što ste vi unutra, ali da gledajući vaše delo koje ste stvorili, vi bukvalno možete da razgovarate sa njim i da na taj način isceljujete taj svoj komunikativni centar, da osjetite tu lekovitost kada nešto iskomunicirate na pravi način. Shodno tome, možda bi bilo za vas sjajno, za ljude iz ove grupe, da praksa bude da razgovarate sa svojom kreacijom. Može to na početku biti nešto onako skroz luckasto za vas, može biti nešto neobavezno, prosto se javite svoj slici, čao, čao, što radiš? Znači, može bukvalno biti nešto neobavezno, od sitnih stvari se počinje, nikada ne zaboravite to. Jednostavno, neopterećujuće, sve je to igra. Znači, vi ste došli ovdje da se igrate sa svojim darom, da se igrate sa svojom kreativnošću i da prosto bez tog nekog osjećaja pritiska i moranja zarobite tu svoju kreativnost. Ako je pritiskate i terate da nešto radi, ona će se zarobiti i uokvirit će se i neće doći do punog izražaja. Eto, to je ovaj jedan od vaših načina da unesete umjetnost u svoj život. A mi sada da vidimo, imamo vaše blokade, koje zapravo vama blokade stoje na tom vašem putu širenja umjetničkog impulsa. Ovako, ovdje imamo jednu sedmicu pentakla okrenutu naopako. Evo kako karta izgleda okrenuta naopako. Šta to znači? Ova karta okrenuta naopako, sedmica pentakla, znači da ste vi nekada nestrpljivi u svom kreativnom procesu. Nestrpljivi ste, ako sagledavamo ne samo kreaciju kao nešto što vi radite, nego kreaciju kao život koji živite, jel te? Naziv videa nam i jeste život kao umetnost i to neko umeće življenja zapravo. Ako sagledamo tako, vi zapravo ste jako nestrpljivi i nekada nešto posadite, nekada stavite neko seme i sada semenu treba vremena da izađe na površinu. I vi možda vidite iznad zemlje klicu kako je počela da raste, ali vama je potrebno da odjednom vidite svo obilje koje ide uz to. Obično to obilje ti minerali, te hranljive materije nalaze se dole u korenu, ispod zemlje i još uvek se ne vide. Treba im vremena da nađu svoj put iz korena, da hrane biljku i da biljka raste. I to je vaš izazov, vaša jedna od blokada kako vi sebe blokirate. Znači, tom nestrpljivošću. U redu je da date sebi vremena da prosto gledate, možete samo gledati u svoju kreaciju i čekati da vam dođe ono što je potrebno da kreirate, da izađe iz vas. Stvar kod kreativnosti i stvar kod bilo kakvog kreiranja, bilo kakve vrste umetnosti jeste u tome što se ne požuruje. Što mi sami kada krenemo nešto da kreiramo, kada krenemo nešto da stvaramo, nemamo ideju šta će izaći iz toga. Naravno, naš um uvijek ima neki plan, ima neku skicu. Međutim, vrlo često to ispadne drugačije od onoga što smo mi zamišljali, čak i bolje. Um ima taj ograničavajući, limitirajući faktor i on voli da zacrta kako nešto želi da uradi. Ali vrlo često se dešava da taj put bude ili krivudav ili da bude nekad baš onako prav. Zapravo, mi ga zamišljamo krivudavim, a on bude prav. Ili mi ga zamišljamo potpuno pravim, a on ispadne krivudav. Znači, dopustite sebi taj proces. Dopustite sebi strpljenje da prođete kroz taj proces i da se sa njim suočite. Dve sedmice su nam izašle. Imamo i sedmicu mačeva. Još jedna od vaših blokada jeste... Sedmica mačeva je uvek za mene ta neka sumnja. Znači, sumnja u sebe. Sumnja da li vi nešto radite na pravi način. Sumnja da možda niste dovoljno talentovani da iznesete taj kreativni impuls. Sumnja da će neko drugi to uraditi bolje. Ovdje imamo i taj moment upoređivanja sa nečim drugim kreacijama, sa nečim drugim radom ili sa nečim drugim životom u krajnjoj liniji. Dosta vidim u ovoj grupi
da imate dosta nekih neispunjenih kreativnih impulsa iz detinjstva. I ovo ću ponavljati verovatno dok sam živ, vraćajte se u sebe, razmislite, prisjećajte se, pitajte, prvo postavite pitanje. Nekad mi zapravo potisnemo ono što smo živjeli kao deca. Jer preopterećeni ovim sistemom, pogodih reč, preopterećeni ovim sistemom, mi zapravo ugušimo taj deo sebe. Odnosno, naša edukacija, naše odrastanje, uzgajanje, vaspitanje, a nas je uokvirilo. Malo pre smo govorili o tom uokviravanju uma. I negdje i ugušimo taj deo sebe. I zato kažem, vraćajte se detetu u sebi, vraćajte se tom detetu, vraćajte se tom toj radosti. Kažem, na početku može to biti jako stresno, možete osjećati potrebu da to ubrzate, zašto nema odgovora, gde je, šta je, zašto mi se ništa ne javlja, zašto mi ništa ne dolazi. Bitno je da vi pošaljete impuls, da postavite pitanje. Pitanje će doći. Znači, opet govorimo o strpljenju. Pitanje će doći kada mu je vreme. Ne požurujte. I ovo je, evo rekao sam sedmica mačeva, evo da pogledate i kartu, ova žena kako nosi te mačeve u rukama, kao ono, kao da sama skuplja svoje blokade, da sama skuplja svoje sumnje, svoje strahove i nosi ih ovako u naručju i nekako se isprijateljila sa svim tim mačevima i sa svim tim nedoumicama, ali nosi masku. Znači, vas kreativnost tera da skinete masku, a vi niste to navikli. I stvar je u tome da zapravo kroz ovaj proces prolazite kroz skidanje sobstvene maske i zato vam je nužno strpljenje. Jer ako je naglo skinete, to je ono kao da skinete flaster sa rane, može da bude bolno i može da bude preopterećujuće. Tako da je bolje da budete malo nežni prema sebi i strpljivi i da se učite tom strpljenju, da istražujete na koje načine možete više da budete strpljivi i na koje načine možete više da verujete sebi i tom vašem kreativnom impulsu unutar vas, koji ono prosto neprestano raste, neprestano buja. I na kraju imamo jednu kartu, dve karte, interesantno. Na kraju imamo savjet vodiča na ovu temu. I kako to uvek biva sa kartama, ja sam iskoristio ovdje još jedan tarot špil i opet vam je izašla sedmica mačeva, znači nevjerovatno. Bukvalno, samo što vam ne kažu karte, prestani da sumnješ u sebe, dokle ćeš jebeno da sumnješ u sebe. Znači, nema više mjesta sumnje. Sve što izlazi iz tebe je prelepo. Svaka kreacija. Bitno je da ti vidiš očima ljubavi. Bitno je da ti značiš šta je rađanje te kreacije za tebe značilo. To je najbitniji moment u ovome. Kako će svet da ga vidi? Kako će da vidi komšija, Pera, Žika, Laza, Milka, kogod? To je manje bitan faktor. Savet vodiča ovdje jeste prestani da sumnješ, to je prvi savet. Drugi savet je, karta je Your Living Poetry, ti si hodajuća poezija. Znači, dozvoli sebi da ispišeš te stihove. Ovo je sada metaforički rečeno. Znači, da ispišeš stihove svoje kreacije, da ispišeš svoju kreaciju, da joj dozvoliš da dobije taj ton poezije, da teče, da bude pitka, da se lako čita. Znači, ne mora tu da bude uvek tegobe. Naravno, kreacija i kreativnost sama za sobom donose te blokade i donose te momente. Ali onda kada upadnemo u taj kreativni trans, kad nas vozi taj kreativni impuls, onda je bitno da osjetimo baš ovo, da smo mi hodajuća poezija. I da je to naš način da se pokažemo svetu, da je to naš način da prenesemo poruku. Nekome će poruka značiti ceo svijet, nekome će otvoriti oči, nekome će biti potpuno jedan novi univerzum. Nekome će biti đubre. I to vi nemate ništa sa tim. Apsolutno, neko ima pravo da mu vaš rad bude đubre. Šta je tu loše? Zašto to svojatate? Zato što
očekujete da uvek postoje pozitivne reakcije. I pozitivnih reakcija će biti, i to je prelepo kada ima pozitivnih reakcija. Ali ko si ti, ko sam ja, kada nailazimo na negativne reakcije? Ko smo mi kada nailazimo na negativne reakcije? Koliko to nas poljulja i izbaci iz našeg centra? Da li mi ostajemo dosledni sebi, da li nastavljamo svoj rad i jako smo poljuljani? To je ono što vodiči ovde vama govore. Znači, ostani u svom centru. Ti si hodajuća poezija i kada sumnjaš u sebe, i kada imaš ove sedmice mačeva duplirane, kada sumnjaš u sebe, kada ne veruješ sebi, ti si i dalje hodajuća poezija. Taj kreativni impuls uvek čeka od tebe da mu se ti vratiš. Znači, mi samo iznova se nakačimo na tu energiju. I to je to. Znači, moram sada i ovo da kažem. Život prosto nije ravna linija. Mi ne možemo 24/7, 24 sata u danu i 7 dana u nedelji da kreiramo i da budemo u tom transu. Nekad će se možda to desiti. Ali to nije prirodno za čovekovo postojanje. Naše iskustvo, naša energija, naša trenutna svest, naše inkarnacije, duše su izabrale takve lekcije da mi idemo gore, dole, gore, dole, gore, dole. Ali da nađemo ljubav prema sebi i kada smo gore i kada smo dole. Znači da budemo u miru sa sobom i kada smo gore i kada smo dole. Eto, to je opet jedan od saveta vodiča i ovo bi ujedno završilo prvu grupu i završilo priču o vama. Nadam se da ste dobili ovde nekih divnih uvida i nekih poruka i da će vam možda pomoći da za nijansu uvidite gde je tu vaša blokada i gde možda blokirate sebe u kreativnosti i gde gušite taj deo sebe. A mi ćemo sada nastaviti sa grupom broj 2 i rekli smo da je grupa broj 2 ovaj predivni The Light Seers Tarot. I vi koji ste izabrali grupu broj 2 možete polako da se pripremite i da uživate u onome što dolazi za vas. Hajde najpre da vidimo šta je to vaše veliko zašto, šta je to zašto, šta vas to pokreće, šta je vaša baza vašeg rada, vaše kreacije, vašeg života, svega onoga što vi u ovom postojanju kreirate. Izašla nam je jedna divna karta koja kaže The Sacred Union, odnosno Sveta Unija. Šta to znači? Evo pogledajte dobro kartu. Sveta Unija. To znači da većinu svog života vi ste proveli odsečeni od sebe. Znači odsečeni od tog, od konekcije sa sobstvenom unutrašnjošću. Niste imali neki odnos sa sobom svestan. Nego ste prosto nekako hodali svetom i živeli bez te konekcije, bez tog spajanja. Ujedno, kao što smo rekli, svaki izazov je i lekcija. Vi ste kroz tu odsečenost učili, zapravo ste bili jako, jako slamani, jako potcenjivani i vi ste učili da nalazite unutar sebe voljeno biće. Znači možda ste većinu života bili okrenuti ka spoljašnjosti i tražili ljubav u drugima, tražili koje je to neko voljeno biće ili ne znam možda događaj, osoba ili ne znam šta god, knjiga, serija, film, šta je to što je vama davalo ljubav? Došli ste u ovu inkarnaciju da istražujete upravo taj moment sebe iznutra, znači povezivanja sa ljubavlju prema sebi i ono što je ovde jasno veoma jeste da koliko god da ste kad ste bili zapravo odsečeni od sebe, vaši odnosi su bili polovični, bili su jednodimenzionalni, bili su nepotpuni. Naravno, to je zbog toga što ste imali odsečen odnos od sebe. I kažem, učili ste da se povezujete sa sobom uz put. Zašto? Zato što kada nas nešto slomi, kada nas povredi, kada padnemo
na pod, kada se ono zalepimo za pod i ne znamo kako idemo dalje, u tom momentu imamo samo sebe. Ostajemo samo mi. I u tom polju nemamo koga drugog da volimo osim sebe i Boga. A mi smo Bog, odnosno produžetak Boga. I u tom momentu vi zapravo ste i učili da je to proces. Učili ste da morate da plačete, da morate da ispatite, da morate da odtugujete, da morate da odbolite šta god je to u vama. I tu ste učili bukvalno korak po korak da se povezujete sa sobom. Znači da pružate ljubav sebi, da budete tu za sebe, da date ruku sebi kada nikog drugog nema da vam pruži ruku. Što je jako, jako bitan moment, jer na toj bazi se gradi zdrav odnos sa sobom, ali i zdrav odnos sa drugima. Znači, mi čak i kada imamo prijatelje u životu i partnere, imamo roditelje, imamo braću, sestre, nebitno kakvi su nam odnosi i da su savršenstvo, mi ostajemo uvek sa sobom na kraju dana. Može naš partner da leži u krevetu pored nas, ali mi smo sami u svom telu. I ovo će nekoga preplašiti jer delo je jako samotno. Ali nekome će isto tako dati podstrek, dati hrabrosti da sagleda šta sve to ima unutra. I jedno i drugo je u redu i nema pogrešnog tu odgovora. Istraživanjem tog unutrašnjeg odnosa u sebi, te svete unije, vi ste gradili, kažem, taj odnos sa sobom, učili ste da sami sebi budete sigurno tlo i onda se to i odrazilo na vaše odnose s polja. Eto, to smo zaokružili priču jednog procesa kroz koji ste vi zapravo prolazili kroz svoj život i kroz svoja iskustva do sada. I sama ta sveta unija koju ste vi stvorili iznutra je vaše veliko zašto. Znači, uvek je naše zašto u nečemu što je nas lomilo i transformisalo. I to je u 90% slučajeva tako. Neke inkarnacije su teže. Neke duše su odabrale da imaju malo teži put. Malo gušću energiju. Malo neprohodniji put. Malo više blokada. Neke duše su izabrale da dođu sa lakoćem. Stvar je u tome što mi to ne vidimo. Vi vidite mene, Dimija Merlina, koji snima ovde video i koji priča vama, i ja vama delujem tako lagano i delujem tako protočno i delujem fenomenalno, ali sa druge strane, kakva su moje iskustva, to znam samo ja. E, to je ono što pričam o odnosu sa sobom. Kroz kakva sam iskustva ja morao da prođem, to znam samo ja. I hoću da kažem da nije uvek ono što se vidi baš tako. Znači, neko nam deluje lagano, ali ima tu sadržine i sadržine unutra koja je prosto se gradila godinama i stvarala to plodno tlo na kojem je nešto izgrađeno. Eto, baš sam se raspričao, ali mi je ovo jako interesantna tema. Unutrašnji i spoljašnji odnosi su ogledalo, znači kako spolja, tako i iznutra. I jednostavno, to se primećuje, sopstveni rast vrlo lako možete primetiti kroz godine. Znači, kakve ste odnose imali nekada, kakve odnose imate sada. Koliko su kvalitetniji, koliko su sadržajniji, koliko su prisutniji, koliko možda ima manje ljudi, ali kvalitetnijih. I tu negde primećujemo koliko i zapravo taj naš odnos sa našim unutrašnjim bićem bitan, zato što smo mi sada u miru, da li imamo 2-3 osobe, 10 u životu, sa kojima smo u miru, sa kojima možemo da budemo to što jesmo, što jeste srž, jeste bitno za naše, za našu ekspresiju kreativnu, da možemo da budemo otvoreni, da možemo da budemo to što jesmo. Da li imamo toliko malo ljudi ili imamo gomilu ljudi, hiljade, hiljade ljudi sa kojima ono, družimo se, ne znam ni kako to da razovem, čak mi je i to suviše dubok termin za tako nešto. Da li imamo toliku gomilu ljudi koja ono, maltene ne služi ničemu? I to u neku ruku može da
izvesno vreme nas održava na životu i da nam prija, ali onda počinje da nas crpi jer duša uvek traži dubinu. Možemo mi da plivamo po površini, ali ona uvek traži dubinu. I kad ta će doći do te dubine i onda je naše kako ćemo mi to da ishendlamo i kako ćemo mi sa tim da se nosimo. Ok, to je vaše zašto. Sada imamo ovo pitanjce kako unosite umetnost u svoj život. Hajde da vidimo šta ovdje imamo. Ovdje imamo, hajde da vidimo, ja bih rekao da ovdje dosta imamo ljudi kojima je reč bitna. Znači, da li je to pisanje poezije, proze, da li je to motivacioni govornik, da li je to psiholog. Nije iskreno bitna forma, ali imamo ljude kojima je reč lekovita. Znači, vi donosite umetnost u život, u svoj život kroz reč. Znači, rekli smo da je moguće da ste osoba koja piše, da je moguće da ste osoba koja joj je dosta bitna komunikacija, koja konkretno i koncizno govori. To je energija ove grupe. Samim svojim radom, samim svojim kreacijama, samim svojim pisanjem ili govorima, ili u zavisnosti od toga šta vi ovdje sada radite, vi zapravo ljudima otvarate pogled ka nečemu novom. Znači, vi zapravo imate tu neku, na momente veoma suptilnu, a onda jako prodornu moć, da ljude, da nađete u ljudima, pokušavam da nađem reč, da nađete tu neku pukotinu, taj neki prozorčić, taj neki, kako bih nazvao, bukvalo kao pukotina gde možete da prodrete, da penetrirate i kroz tu pukotinu kao da pošaljete pitanje ljudima šta je tvoja najveća istina. Znači, vaš rad definitivno ljude suočava sa njihovom sopstvenom istinom i ovo nekada bude jako teško ljudima zato što ne žele svi ljudi da vide svoju istinu ili je se plaše, ili jednostavno ne žele da je priznaju. I ovdje osjećam energiju da ste vrlo često osuđivani zbog onoga što pišete, kažete ili govorite ili plasirate u etar. Znači, osuđuju vas jer ste brutalno iskreni. I ok, to smo već pričali da ne može svako da se slaže sa tim što vi radite, ali da je bitan vaš unutrašnji osjećaj. Kao što smo rekli, vi ste dosta prošli tog savladavanja unutrašnjeg povezivanja sa sopstvom i odatle ste naučili prosto da tu energiju zračite u eksterno polje i ljudima to ponekad smeta zato što ta svetlost kojom zračite kroz svoje reči ume da bude onako jedno zaslepljujuće svetlo. Evo, na primjer, kao ovdje kod mene što je sada ono bukvalno zaslepljujući sunce za ovaj zimski dan i onda kad izađemo i pogledamo u sunce i ako smo cijel dan u stanu, u kući, onda naravno da će nam biti zaslepljujuće. I sad ima ljudi koji zaista cijel život provode u tom takvom mraku. Mislim ovdje na, pre svega na mrak, mentalni mrak, hajde tako da ga nazovemo, znači ono metaforički. Taj mrak prosto postane zona komfora. E sad vi ljude izbacujete iz zone komfora, bukvalno tim svojim pitanjima. Ovdje vidim dosta ljudi koji možda i nisu, ne pišu reči, ali postavljaju pitanja. Ovo mogu biti i sasvim obični, pod znacima navoda, niko od nas nije običan, ali sasvim, hajde da tako kažemo, obični ljudi koji prosto slušaju ljude iz svoje okoline, koji traže savjet i onda im oni postave neko brutalno pitanje. Znači, i to su kreatori, nisu samo ljudi kreatori koji uzimaju četkicu i koji uzimaju olovku da pišu. Znači, svi smo kreatori. Dakle, to je vaša sposobnost. Vi na taj način unosite umetnost, bilo da je neko tako shvata ili ne.
Ono što jeste interesantno jeste da zapravo mnogi ljudi, naravno da imate dve grupe ljudi, znači imate te koji ono ne mogu da vas svare, imate ljudi koji zapravo vas vide kao inspiraciju, znači oni vas vide kao onaj lotus cvet koji cveta i koji bukvalno, onako, lotus cvet zapravo cveta iz blata, znači kao da se izdižete iz sopstvenog blata u kojem ste živeli i onda cvetate. Znači, bukvalno dve krajnosti. I to i tako u životu, znači vidjet će nas i ovako i onako, ali bitno je to kako mi sebe vidimo, a vi definitivno sebe vidite kao svoju muzu i naravno da se vidite tako, jer ovo što ste prošli, mislim, ovo je stvarno unutrašnje to previranje, unutrašnje transformacije i povezivanje sa sobom, to je zaista neprocenjivo. I sada da vidimo koje su to neke vaše blokade zapravo koje blokade koje vam stoje na putu prema širenju tog kreativnog impulsa. Ok, jedna od blokada kod vas jeste to što vi sebe kočite da počnete nešto. Znači, imate izazov sa tim. Nije vam problem kada krenete da tečete, da zaista tečete, ali problem je kako nešto početi? U ovom materijalnom svetu vama je to problem. Ja, može to da bude, možete da bude um koji stalo govori. Imam nešto bitnije, imam ovo, imam ono, moram da operem sudove, moram da, ne znam, da operem zavese, moram da usisam, moram da uključim mašinu za veš, šta god. Uvek pronalazite izgovor da nešto počnete. I to je nešto na čemu vi već izvesno vreme radite. Znači, vi ste dovoljno svesni i dovoljno ste upoznali sebe da možete da sagledate neki svoj mehanizam i da vidite zašto je to tako, zašto, iz kog ja razloga i dalje nastavljam ovo da radim, ja volim da kreiram, šta me onda sprečava da počnem. Tu može da leži u tom, u toj blokadi, može da leži možda neka zabrana iz detinjstva, znači bukvalno to zabrana da se izrazite, zabrana da kažete svoju reč, zabrana da imate pravo da kažete svoje mišljenje. I to je negde ostalo zablokirano u vama i vi sada na momente kada krenete da radite, vi imate prvi impuls da ne želite to da počnete. I to nije vaše. Znači ovde je jako bitno da razgraničite, ta blokada nije vaša, i da vi ste svesni da ste svoja muza i da svojom kreacijom izražavate svoju najvišu istinu. Samo je bitno da sebi date dozvolu da krenete. Znači, to je ta blokada. Negde taj lek za ovu blokadu vama zapravo jeste sama ta energija namere, iskre koja se rodi u vama. Naprimer, imate, spusti vam se priča koju želite da napišete. I vi želite da tu priču sad ono iznesete i taj prvi impuls u vama je wow, onako kao dete, jao super, predivno, odmah vam se ređaju slike, odmah vam dolaze reči. Uhvatite taj impuls. Znači, ta energija neobuzdana, ta detinja, vaš prvi impuls, rekao sam, jeste da odustanete. Znači, vi odmah, kada vidite tu vatricu da se rodi u vama, vi ste, a ne treba mi to, ne mogu ja to, ko će to da piše, šta ću ja sa tim, ko će to da čita, šta će kome to? Opet, to su misli, to su naučene rečenice koje ste čuli tokom života. Ovde možete da uzmete papir i olovku i možete da zapišete koje su to reči, možete i pod navodnike da ih stavljate, zato što to nisu vaše reči, uverenja, šta god. Zapišete, napravite spisak. I onda sagledate. Možda čak i da odete do toga, ako je to okej s vama, da vidite čije su to reči. Možete pored svake rečenice da zapišete čije su to reči, čije su to uverenja, zašto ja to govorim sebi, zašto je to još uvek, zašto mene to određuje. Ja verujem u vas i znam da imate hrabrosti da ovo iznesete. I onda kada se sa tim suočite i kada vidite sve te reči, možete da spalite taj papir, možete da precrtate reči, možete da pocepate šta god je u skladu sa vama. I
prosto pošaljite nameru, kažite sebi, dogovorite se sa sobom, vi imate tu moć povezivanja sa sobom, dogovorite se sa sobom i sledeći put kada se rodi taj impuls blokade samog sebe, pri rađanju nove ideje, vi prosto setite se ovog dogovora sa sobom i jednostavno iskoristite tu energiju, iskoristite taj osjećaj podržanosti i nastavite da radite. Bez obzira što um priča, prestani, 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 ne želim ovo, treba mi nešto drugo, vi nastavite. Nastavite. Ili, u krajnjem slučaju, ako um govori operi sada sudove, pa idi operi jebene sudove, pa onda radi. Mislim, toliko jednostavno. Razumem tu blokadu, razumem koliko um ume da bude naporan i koliko ume da bude dosadan. I moje, i ja imam um. I nekad me stvarno toliko izluđuje, ali eto, nalazimo načine da ga hakujemo, nalazimo načine da ga iskoristimo da on bude naš saradnik i da nam prosto, da nas ne blokira u toj saradnji. Znači, ako um kaže operi sudove, ti mu reci, sada idem da operem sudove, posle ja radim, posle mi daj odmora, posle ja kreiram. I on će to uraditi, verovali ili ne. On samo zvoca, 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 dok ne dobije pažnju, dok ne dobije ono što je žela. I ako završite taj posao koji on želi, vi onda možete da se posvetite onome što vi jeste i što zapravo želite da iznesete kroz svoje kreativne poduhvate. I da vidimo sada, imamo na kraju savet vodiča za ovu, za ovu temu. Pa da, okej. Imamo negde šta vas koči. Rekao bih da je ovo skupina ljudi koje koči možda malo taj financijski moment, odnosno sumnja u to šta će vaša kreacija vama financijski da donese. I ovde ste se vi malo negde zapetljali, imamo četvorku pentakla, znači to je ta energija stezanja nekog, grčenja nekog materijalnog. Znači, evo vidite kako ova devojka čuva ovo materijalne novčiće, što god da je to bilo, što god da je u pitanju, a obično su to financije. A znači, grčenje. Vaši vodiči govore nemojte da se grčite. Znači, možda je vaše telo naučilo da mu primarni impuls bude grčenje. Znači, kada osetite da nemate finansijsku podlogu, da možda nema dovoljno finansijskog obilja koje vam donosi vaša kreativnost. Prvi impuls je da se grčite. Znači, samo dozvolite sebi da dišete kroz to. Znači, disanje je keva. Disanje mnoge stvari rešava, a mi ga uzimamo zdravo za gotovo jer je umu dosadno. Znači, diši kroz taj osjećaj. Diši, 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 duboko, polako. Možeš da staviš ruke na bilo koji deo tela gde osetiš da je to potrebno u tom momentu i diši. Kako dišeš kroz to, to će da iščezava i polako da nestaje. Zašto? Upravo zato što se vraćaš sopstvu. Upravo zato što se vraćaš toj unutrašnjosti, tom miru koji je prosto izvorni, koji je tvoj. To je jedan od saveta vodiča. Drugi savet je jedna predivna, predivna karta koja kaže fall in love with your own story. Što bi značilo zaljubi se u svoju priču. U sobstvenu priču. Šta to znači? Zaljubi se u svoju magiju. Zaljubi se u način na koji gledaš svet. Zaljubi se u način na koji se ujutru budiš, na koji otvaraš oči, na koji započinješ dan. Zaljubi se u način na koji pričaš. Zaljubi se u način na koji gledaš druge ljude. Zaljubi se u način na koji posmatraš drveće kroz prozor. Zaljubi se u način na koji posmatraš sunce. Zaljubi se u način na koji gledaš avion dok prolazi nebom. Zaljubi se u način na koji prenosiš poruke ljudima. Zaljubi se u način na koji postojiš. Eto, to je sve obuhvatno, da ne nabrajam sada u nedogled. Znači, zaljubi se u način na koji postojiš, zaljubi se u način na koji kreiraš. I kada se mi zaljubimo u sebe, ali ne u opet naglašavam u onom narcisoidnom smislu, nego kada se zaljubimo
u način na koji dozvoljavamo sebi da živimo. Onda spadaju sve barijere, u ljubavi se sve rastapa. I spadaju i strahovi, i spadaju i ti zidovi koje smo možda godinama stavljali oko nas, taj led, taj, ta odbojnost, ta zaštita. Sve to polako spada. Naravno, ne želim da shvatite ovo kao čarobni štapić, abrakadabra i zaljubiš se u svoju priču. Tu je opet ključno strpljenje i to opet ide korak po korak kroz upoznavanje sebe. Ali kako možeš da uneseš taj impuls u svoj život? Kao što sam rekao, krećemo od početka dana. Hajde, kako započinješ dan? Pa pokušaj 10, 15, 20 dana da počinješ dan pozitivom, da počinješ dan, ali ne usiljenom pozitivom, nego da prosto pogledaš kroz prozor, vidiš sunce, vidiš dan, raširiš se i kažeš hvala. To je jednostavno, ne mora to sada da bude neka, ne znam, Bog zna kakva filozofija, matematika, aritmetika, ne mora to ništa da bude komplikovano. Znači, jednostavne stvari rade, od jednostavnih stvari se počinje. I onda polako dodaješ još po nešto što ti donosi takvu radost. To se vežba. Vežba se. Eto, vodiči su bili darežljivi sa vama. To je bilo čitanje za grupu broj 2. Nadam se da ste i vi dobili neke divne uvide kroz ovo čitanje i da vas je malo zaintrigiralo ovo što se nalazi u vašem polju. A mi prelazimo polako, ali sigurno na poslednju i treću grupu. I tu imamo The Rose Oracle. Vidite kako divna knjižica, divne boje. I oni koji su izabrali ovu grupu, pripremite se polako. Možete da pojačate zvuk ako niste do sada i da se spremite da primite poruke za vas. Pa hajde da vidimo najpre šta je vaše zašto, grupe broj 3. Vaše zašto. Ok, jedna divna karta koja kaže come to me. Evo, pogledajte koliko divna karta. Šta ova karta predstavlja? Sad ćemo malo da je protumačimo. Come to me znači dođi mi, dođi meni, bukvalno. Ova karta znači da ste vi osoba koja privlači obilje. Znači, koja privlači obilje kao što cvet privlači pčelu. Kao što pčelu privlači med. Znači, bukvalno, vi privlačite, vi ste naučili da privlačite obilje u svoj život. Znači, kroz svoje iskustvo, vi ste naučili da budete otvoreni za obilje. Znači, da ga manifestujete. Da svoje želje i svoje unutrašnje impulse vi pretvarate u obilje. Pčela, ovdje imamo jednu pčelu, pčela je maltene izvor života. Znači, da pčela nema na ovom svetu, ne znam koliko bismo mogli da opstanemo zbog procesa koje one rade, zbog meda koji skupljaju i jako su naravno bitne u tom procesu oprašivanja i razmnožavanja biljaka i prenošenja polena. Uglavnom, negde ono što vidim za vas, šta je vaše zašto, je upravo taj ključni moment koji radi pčela. Znači, vi ste negde taj medijator, posrednik između ljudi koji ne umeju to da rade, između ljudi koji ne umeju da se otvore za obilje koji su onako zgrčeni i potpuno zatvoreni za taj moment. Vi ste posrednik između njih i između izvornog obilja koje je prisutno, beskonačno, sveobuhvatno i koje je tu za svakoga. Ovo takođe znači da ste vi kroz svoje iskustvo imali trenutke kada ste morali da se upoznajete i sa svojim mračnim željama. Znači, super je da imamo te želje i motivacije koje su ono light, koje su svetlo, ali one dolaze tek nakon suočavanja sa mrakom. I vi ste tu se suočavali sa svojim mračnim željama. Ovde vidim dosta
istraživanja seksualnosti, znači možda čak osobe koje su bile zavisne od seksualnog momenta ili od nekih seksualnih igrica ili od seksualnih partnera, i to je ovde baš jako izraženo. Sama ta seksualna energija jeste baza kreativne energije i one se prožimaju, tako reći, nastaju jedna iz druge i počinju i završavaju se jedna u drugoj. Morali ste da prođete taj put da biste mogli da naučite na koje načine je zdravo za vas da kontrolišete te impulse. Ovde nije namera zapravo da osuđujemo bilo koga, jer to su sve ljudska iskustva i svakog tog iskustva mi ponesemo ono što je naša duša došla da nauči. I bukvalno, ako jasno je da vi kao ljudsko biće ili ja ili bilo ko povremeno imamo impuls da osuđujemo. I to je okej, to je ljudski, ali to ne znači da moramo to da uradimo. Eto, to sam htio da kažem, ali bih se nastavio još na ovom. Ovde vidimo jako veliku transparentnost, jako veliku ogoljenost. Znači, ja bih rekao da vi, jedno isto tog vašeg zašto, ono što vas uzbuđuje, jeste da ljude otvarate kao cvet, laticu po laticu, sve dok nisu potpuno goli i ogoljeni. I to ljude isceljuje, ali nema svako hrabrosti da dođe dotle i onda prosto i vi imate negde tu energiju osobe koju odbijaju jer ponekad zna da bude previše. I zašto smo nekome previše? Pa zato što ta osoba trenutno ne može da vidi taj nivo naše percepcije. Možda će nekada u životu videti, možda i neće, i to je okej. Ali prosto neke energije, neke duše, neke inkarnacije su takve da dolaze sa tom energijom kao meteor kada udari u zemlju. Bum! Znači, i ono sve oko sebe osvetli, sve oko sebe pokrene na neki način. Takva je i vaša energija, posebno ta seksualna energija koja negde, vi ste naučili kroz te sve mračne želje da je zaista otelotvorite, da je ne smirite, nego da je usmerite, da služi i vama, a i ljudima sa kojima radite. Eto, to je negde vaše zašto, jako lepo. I sada ćemo istražiti kako vi donosite umetnost u svoj život. Hajde da vidimo šta ovde imamo, kakve ovde ljude imamo. Šta ovde imamo, kakvu umetnost? Znači, imamo jedna krila, imamo kartu Rise, imamo krila. A s druge strane imamo Stop, Drop and Ground. Znači, imamo vazduh i imamo zemlju. Na šta to mene asocira? Ovo su ljudi koji plešu. Ovo su ljudi koji se bave jogom. Ovo su ljudi koji bilo kakvu vrstu pokreta implementiraju u svoj život kao umetnost. Takođe, to su oni ljudi koji rade onu vazdušnu jogu ili kako se zove aerial yoga sa onim, kako se zove, one tkanine. Znači, ne znam kako se zove, možda će neko znati to da mi napiše. Uglavnom, razumete, taj moment lebdenja u vazduhu, znači gimnastika, da, isto i gimnastika, pokret. Znači, ovde imamo te ljude. To je vaša umetnost, to je vaš način prezentacije, vaših kreativnih impulsa. I nije ni čudo, jer ono, istraživali ste seksualnu stranu, a u takvim praksama, znači sve žudi, žudi, ne žudi, nego sve pljušti od tog momenta. I ovde opet naglašavam, taj seksualni moment nije ništa loše, seksualni moment nije ništa ružno. Seksualna energija je prelepa. Naravno, ukoliko je usmerena na pravi način. I kako vi unosite umetnost u svoj život? Znači, vi dajete krila sebi i dajete krila, slobodu dajete sebi, da najpre vi budete to što jeste, da najpre izrazite sebe kroz plesanje, kroz gimnastiku, kroz lebdenje u vazduhu, kroz bilo kakve akrobacije te vrste. Vi dajete sebi slobodu i dajete krila. I onda se to jako oseti u vašem polju.
čak ljudi koji su jako osjetljivi energetski, koji ono su baš prijemčivi za energije, mogu možda i da osjete vaša energetska krila u tim momentima. Znači, ako su ljudi vizualni, mogu i da ih vide. Ono što je ovdje jako bitno za vas i jako interesantno jeste da nakon tog poletanja, nakon tog davanja krila sebi, jako je važno da shvatite da poletite i da iznesete tu kreaciju, ali da onda naučite da se uzemljite. Da naučite da se vratite na zemlju. Da naučite da i bez krila hodate. Ovdje imamo ljude koji... osjećam neki od vas koji su tek počeli da istražuju zapravo ovo. Znači, tek su počeli da istražuju ovaj moment. Neko je možda tek počeo da se bavi ovakvim praksama i da ih implementira u svoj život. I negde vam stiže poruka da ne odustajete od toga, da pustite da poraste. Samo polako. Eto, izašla je poruka i morali smo da prekinemo transmisiju. A sada smo ovo rekli na koji način vi unosite. Znači, unosite plesom, unosite elementom vazduha, ali onda i element vraćanjem zemlji. Spuštanjem na zemlju. Da vidimo koje su to blokade koje vam stoje na putu izražavanja ovog umjetničkog impulsa. Pa eto, lepo, lepo. Mislim, ovdje dosta imamo ljudi koji imaju telesnog izazova. Telesni izazov, šta bi nam to značilo? Ne telesni izazov u smislu neprihvatanja svog tela, nego telesni izazov u smislu dosta tih nekih potisnutih emocija. Ovdje mi dolaze neke emocije iz detinjstva, neke zabrane, neke... nažalost, čak i osjećam i tu neku energiju mučenja, zlostavljanja, ne seksualnog zlostavljanja, ali zlostavljanja fizičkog. Fizičkog u smislu batina, u smislu mučenja fizičkog. I to negde nešto što vas dosta dugo u životu obeležava. Dosta dugo vam stoji tu negdje iznutra ili osjećate kao knedlu ili kao možda u stomaku, kao neki grč. Međutim, ovdje imamo tu jednu desetku mačeva koja označava da ste vi spremni da se taj ciklus završi. Mislim, pogledajte samo ovu kartu. Žena tako lagodno leži na ovih 10 mačeva. Mislim, kao nelagodno mi je, ali ok, to je moja zona komfora, meni je prijatno da ležim na ovome. Jel bi vama bilo prijatno da ležite na štricama ovih mačeva? Ne, naravno. I negde ova karta i govori da je bukvalno došlo vrijeme da se taj ciklus završava. To jeste velika blokada, ali sav vaš put do sada je doveo do toga da vi možete da završite ovaj ciklus, da možete da ga iznesete, da možete da ga pustite. Da ga pustite, da pustite sve te reči, da pustite sve te kritike, da pustite... sve to što stoji unutra u vama i da prosto se usmerite na nešto što mi jako podsjeća na ovu prvu kartu koju smo izvukli, a to je carica. Znači, ona vam je lek. Pogledajte, obilje, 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 to je vaš lek. Znači, podsjetite se na svoj put, to je lek. Podsjetite se na svoj put, podsjetite se na svoju moć, negujte sebe. Podsjetite se koja ste jebena carica, mislim, i ako ste muškarac, mislim na tu energiju carice, znači energiju, moćnu energiju privlačenja obilja i negovanja sebe, pre svega, da biste mogli da primite to obilje. Što sam još hteo da dodam, ako vidite ovu kartu, znači ona je malo kontrastna, u smislu da je nebo pozadi crno i tamno i noć je, a ona je obavijena ovim ugrtačem dnevnog neba, znači ono, vidimo bele oblake i plavo nebo, što u suštini znači da nekada oko vas jeste mrak i nekada, možda i baš taj mrak, ove desetke mačeva, znači oko vas je mrak, nekad je i u vama mrak,
ali vi birate kako ćete iskoristiti taj ogrtač. Da li ćete da se obavijete tom tminom ili ćete da se obavijete ovim danom, ovom svetlošću, ovim dnevnim oblacima i ovom dnevnom lepotom. To je vaš izbor, znači to je vaš način da negujete sebe. I carica nas negde uvek i upućuje na taj preporod, na rađanje novog, znači rađanje nečeg potpuno novog. Znači kada se završi ovaj ciklus desetke mačeva, mačevi su intelekt, um, znači to mačevanje sa samim sobom, što ja volim da kažem, kada se završi to, onda se otvara bukvalno rađa se ovaj novi ciklus vas kao boginje, kao božanstva, kao oličenje božanstva, koje je jednostavno svesno sebe i svesno svojih kvaliteta, načina na koji privlači obilje i svesno da to mora da se neguje u ovom fizičkom svetu i u ovom postojanju da bi moglo da da se iznese i da bi moglo dalje da se prenosi kome je potrebno. Eto, to je blokada i lek. I sada imamo još na kraju savet savet ovih vodiča, i eto, volim kad se u vodiču usklade sa onim što ja govorim. Evo, izašla je upravo karta Nourish the Sacred Feminine, neguj sveti ženski princip. I eto, to nam je bukvalno ova carica i ovo što smo do sada pričali. I ovdje imamo jedan mesec, znači usklađeno sa mesečnim ciklusom, sa ženstvenošću, sa sopstvenom energijom. Znači, mi smo ljudi ciklični, žene su još više ciklične zbog svog ciklusa, i ovdje vas i poziva ova karta da negujete sebe. Znači, kada u onim danima kada imate ciklus, vodite računa koliko negujete sebe, koliko posvećujete pažnje sebi i koliko forsirate sebe da radite uprkos tome što to nije prirodno da vi radite u takvim momentima. Eto, to su savjeti vaših vodiča, za malo da kažem predaka, neka budu i predaka, očigledno i oni žele da se umešaju u ovo čitanje. Pa hajde i to da produbimo kad su se već javili. Znači, ovo su sve vaše pretkinje koje zapravo žele da vam kažu da su one imale svoje načine da neguju sebe u tim momentima, pa možda čak i da vam kažu: ukoliko mi nismo umele da negujemo sebe, pa tu smo da ti pomognemo da ti neguješ sebe, jer ti to možeš bolje od nas. Imamo još jedan savjet vodiča, i to je, jel te, onaj dobri stari savjet o strpljenju, sedmicu pentakla. Sedmica pentakla, pogledajte kartu, znači strpljenje tokom procesa. Ovaj proces desetke mačeva se možda približio kraju, ali strpljenje, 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 da nešto izraste. Vidite, ovo je slikovito ovdje prikazano, dole je obilje u korenu, gore je biličica, ovom dečku iz ruke isijava svetlost. Znači, vi negujete svoju kreaciju, vi joj dajete svetlost, vi je hranite, vi joj pomažete da izraste. I to je moć. To je ono na što preci i vodiči ovdje pokušavaju da vas podsete. Ali da biste tu moć mogli da prikažete, da je ispoljite, bitno je da negujete sebe. Eto. Sedmica mi je negde i to dublje istraživanje. Znači, dublje istraživanje na koje načine vi možete da budete strpljivi. I ovdje sad, eto, svima sam davao neke praktične savete i vama dajem praktičan savjet da isto napišete na papir šta je ta strpljivost za vas. Znači, gde ste ne, možda prvo da napišete gde ste nestrpljivi. U jednoj koloni napišite gde ste nestrpljivi, u drugoj koloni napišite kakvi zapravo želite da budete umjesto te situacije kada ste nestrpljivi. Šta je za vas strpljenje, šta je odnosno suprotno tom nestrpljenju. I to kad sagledate, onda ćete imati jasnu sliku zapravo kako možete sa svojim strpljenjem da se suočite i kako možete. Šta je uopšte to za vaše strpljenje? Šta je strpljenje? Je li to da čekam ceo život? Je li to da dam vremena svom telu? Je li to da čekam da se završi dan, da počne noć? Mislim, šta je strpljenje? To sami nalazite odgovor. Mislim, vi ga već znate, samo je potrebno da mu dozvolite da ispliva na površinu.
I ove ruke, ta te ruke, ta svetlost, znači, baš mi nešto te ruke govore, iskoristite svoje ruke, to mi govori, iskoristi svoje ruke. Šta god to značilo, da li za pisanje, da li za pravljenje, da li za kreaciju, da li za rukovanje, da li za grljenje, iskoristi svoje ruke. Tačka. Vodiči završavaju. Ovo je bila i treća grupa. I ja se nadam da ste i vi iz treće grupe dobili neke divne smernice i neke divne poglede na vaš život, na vašu kreativnost. Ja još jednom želim svima da se zahvalim što ste tu. Želim da vam se zahvalim na svakom pregledu, na svakom lajku, na svakom komentaru, na svakom deljenju. Ako smatrate da ove moje besede nekome služe, slobodno možete da prosledite, da ljudi pogledaju. Nikada ne znamo na koji način će poruka doći do nas, zaista načini su nekada vrlo nepredvidivi i zato je bitno da delimo, da delimo svoje iskustvo, da delimo svoje poruke, da ako je nešto nas dotaklo, ako je nešto nama ovog dana promenilo percepciju života, zašto ne bismo podelili to sa nekim da možda i nekome promeni, možda neće uopšte uticati, ali možda će nekome zaista promeniti percepciju. Tako da samo izvolite, delite. Ovo izlazi u etar da bi se delilo i da bi se gledalo i da biste dobili neki uvid u dubinu svog života i svog postojanja. I meni je zadovoljstvo da ja na ovaj način mogu to da uradim. Uživajte u ostatku dana. Mi se naravno vidimo ponovo i čujemo kada dođe vreme za to. Ćao!